najnovije igre po najnižim cenama samo na g2a.com. I dobrodošli još jedan snimak, ja sam Nexen i šta je ovo, još jedan stari serijal se vratio na kanal. U pitanju je spor, ljudi, tražili ste ovo mnogo dugo, zapravo mnogo dugo i jako mi se mnogo nešto igra spor odjednom, ne znam šta je ovo, vratio sam s nekim starim serijalima, šta da radim. Možda bude još nešto zanimljivo uskoro što je bilo nekad, vidjet ćemo, možda i ne bude, ali imam te neke ideje, vidjet ćemo šta će biti. Spor, ljudi, spor je igrica evolucije, za vas koji ne znate, spor je jedna starija malo igra u kojoj napravite svog punoglavca i onda gledate kako on izraste iz vode, postane pravo biće, pa onda gledate kako na kraju postane gospodar planete, pa gospodar galaksije i tako dalje. Da krenemo odmah sa igrom, inače da kažem, ova igra jeste bila nekad na mom kanalu davno i to pre čak 2 godine, znači sad sam provjerio malo pre na YouTube-u. Ima 2 godine kako je izašla prva epizoda mog spor, ono, serijala. Zamislite to. Pre dve godine sam ja započeo spor, bio onaj prvi serijal. Ovo će sad biti spor drugi serijal. Ne znam, još uvijek nisam mislio naziv snimka, smiću naziv snimka. Ali ajde da izaberemo neki new game. Da vidimo prvo koju ćemo planetu da igramo. Dobro, ova mi se ne sviđa toliko. Na, ni ova mi se ne sviđa nešto toliko. Da nađemo prvo planetu na kojoj ćemo igramo. Evo, ova je lepa. Ova mi se sviđa. Možda će biti ta. Samo vidimo šta još imamo. Dobro, ova je neka kamenita baš. Ne sviđa mi se. Onda imamo ovamo neku. Ova zanimljivo deluje, ali mi se ne sviđa. Ova ovde. Ne, ova isto neka ružna. Je li to to što se tiče planete? Jel da jeste? Ništa, ajde igrat ćemo na ovoj ovde planeti. Pošto me najviše podsjeća na Zemlju, a to mi se sviđa. I idemo u Cell Stage. Ok, hoćemo li biti herbivor, to jest biljoljed, ili carnivore, to jest mesožder. Bićemo carnivore, naravno. Onda što imamo, difficulty level. U stvari, da li da budemo carnivore? Ha, ajde da, bićemo. Da li da budemo carnivore? Da li da budemo biljoljed, prosto, pošto onda će oni biti... Onda neće morati da se bore sa... A, bićemo mesožder, ajde. Ajde, stavit ćemo na normal težinu, nećemo bude previše teško, nema potrebe. I treba nazovemo naše biće. Zaboravio sam kako se beše zove u starom serijalu. Nešto, Nexen je nešto bilo, ali ajde ovdje nešto drugačije ćemo. Živojine, beži s prozora. Živojine. Penje se na prozor. Sam sve brinu da će skoči kroz prozor jednog dana. Ajde, nazvat ćemo ga Živojin. Živojin. Sa J. Ajde, zvat će se Živojin. Sad nećemo ga nazovemo Živojin. Okej, sve posljednje vrijeme nazivamo Živojin. Ajde, neće biti Živojin. Ajde, smislimo neko ime, neko ime. Neko ime za... Ne, ovo je sad planeta. A, naziv planete. A, dobro, planeta možda se zove Živojin. Okej, okay, Živojin će se zvati planeta. Idemo play. Okej, okay, planeta na kojoj ćemo igrati se zove Živojin. A vidjet ćemo već kako će se zove naše biće i sve ostalo. To moram smisliti. Tu je najteži deo na da time ovako nečemu ili tako nešto. Okej, okay, vidimo da. A, da, ovo sam vam fora kao... Meteor nosi život na sebi, to jest nas. Postoje neke teorije da život ovako nastao na našoj planeti, što mislim moguće, ko zna. Vidjet ćemo, možda jednog dana budu otkrili pravu istinu. Neki minerali, nešto se pomešali sa vodom pri velikoj temperaturi ili nešto, ko zna kako je nastao život. U ovoj igrici je nastao ovako, to je ono što je bitno. I sad ćemo vidjeti šta će se desiti dalje. Sad ćemo se stvorimo konačno mi. A, evo ga. Welcome to the Tidepool. Throughout sport, your choice is making in the future, bla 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 bla. Ništa, dobro, evo ne moram čitam, ovo praktično znam kako se igra. Okej, znam da igram spor. Ovo mi je jedan od omiljenih stage-ova, ne znam, prosto volim ovaj deo. Kada smo ovako mali, inače vidjet ćete, vi koji ne znate šta je spor, pretpostavljam da ima vas koji ne znate šta je spor. Spor je, o gle, ovaj ovdje, možemo da ga pojedemo pošto je biljoljed. Dođi vamo, dođi. Aj, usput ćemo da pojedemo i ovo. Spor je igra gde veliki jedu manje i to je otprilike tako uvek. Ok, malo je brži on od nas, tako vas neću nešto mnogo mučiti sa njim. Svakako imamo ovo ovde, imamo ove dosta hrane. Ova roza hrana predstavlja sad trenutno našu hranu i mi sad treba pojedemo to i da porastemo. Evo vidite, i sad već možemo da pojedemo ove punoglavce kao ništa. Ok, vidite, ovaj ovde je malo veći od nas i on jede te tipove. E da, ove stvari moramo skupljati. Ove stvari će da nam omoguće da dodajemo delove na nas. Tako evoluiramo u ovoj igri. Znači, čim pređemo malo, dobijemo malo poena evolucije, mi onda možemo da se pretvorimo u neki veći, jači, bolji organizam. Evo sad ćete vidjeti. Sad ćemo dobijemo ovo.
I onda ćemo to moći kad budemo bili uspostavljeni za evoluciju, moći da iskoristimo, da stavimo na sebe. A, još uvijek nisam odlučio kako ćemo da izgledamo ovdje. Aj pojedem još jednog ovog punoglavca i onda ću da se parim. Inače, kad hoćete da se parite, stisnete ovo malo dugme dole i onda stvarate ovaj novo biće. Tako kreće evolucija. Ajde, sparimo. Vidite, napravi to je kao poziv i onda vam on pokaže gdje je drugi iste vaše vrste. Evo ga ovdje. Zanimljivo je kako ste uvijek, ne znam, valjda muško, da li je muško, ja ne pojem da li smo uvijek muško u ovoj igrici, mislim, nemam pojma zapravo, to je interesantno. E vidite, ovo je sad cell creator, gdje pravimo, gdje možemo da ofarbamo sebe i gdje možemo da dodajemo ove razne šiljke na nas koje će da nam pomognu ovaj, u snalaženju u ovome ovdje mjestu i sad možemo da menjamo nas, ovdje sad trenutno možemo menjamo sebe samo ovako dvodimenzionalno kao što vidite, ali kasnije ćemo moći da menjamo sebe na mnogo različitih nekih načina. Za početak ja bih volio da vidim da nekako napravim da budemo manji, što znači da će biti teže pojesti nas. Ovaj, bar pretpostavljam da će tako nešto bude. Sad, kako se beše, ok, još uvijek nemamo tu moć da menjamo totalno izgled ove naše ćelije, prosto moramo da imamo ovoliko pršljenova. Ovo ću možda da povećam malo. Ne znam, imamo se da će brža pliva ako ga povećam. Povećam malo i usta, delujemo strašnije. Dodat ću ove šiljke ovdje. Pretpostavljam da će ti šiljci biti, u stvari šiljke možda bolje, dobro, i stavit ću ih tako tu. Ono, mogu da ih koristim i za napada i za odbranu, pretpostavljam. Si mogao bi da ih stavim ovako striktno ovdje. Pa onda da budu korisni samo kad lovim. Mogu da ih stavim tu pa da budu korisni kad bežim od nekoga, mada svakako mislim da je najbolje ovako ovdje negdje da ih stavim. Što se tiče ovih očiju, sviđaju mi se, neću da menjam oči mnogo. Pretpostavljam da ih mogu stavim, ne znam, ovako neke oči ili ovako jedno oko ili još očiju, ali neću menjam oči, sviđa mi svakako izgleda, samo mogli bi poradimo malo na boji. Sad ne znam, vidjet ću da menjam često boje mog ovog punoglavca, to jest kasnije velikog bića, samo što prvo za početak možda bude bilo koje boje, pošto svakako menjat ću mu boje dosta. E, budemo neka lepa plava boja, tako nešto. Nema pojma, možda ovaj neki sa tačkicama, ovim tufnicama, može. Može ovako da izgleda, na primjer, sad trebamo mu damo ime. Okej, okay, ajde randomizujemo, da vidimo prvi put da vidim da li ćemo možda Anter Kosa, da vidimo šta će mi on dati ovdje, pa ćemo mi da promijenimo. Nadal, ne sviđa mi se imena koje daje. Okej, okay, ajde smislim neko ime. Ajde, zvaće se... Jao, kako da mu dam ime? Oh, najteži deo, uvek najteži deo. Ajde, neće se zove nešto vezi Nexen, pošto je to bilo, ja mislim, prošli put. A ovaj put će da se zove, bukvalno ne znam kako da ga nazovem. Randomizovat ću, pošto ne mogu smislim ime. Znači, pokušam se sjetim nekog lika iz neke igre ili nešto. Ali ne pada mi ništa na pamet, ono. Ajde, nek se zove, a idemo ovako, idem, znači, 3, 4, sad. Može, nek se zove ovako. Znači, bukvalno ću da randomizujem, ono, dok ne smislim. A, eto, vi možete da smislite ime neko u komentarima koje ću da koristim od ove tačke, pa će biti samo sljedeća generacija. Ovako, za prvu ovu tačku nek se zove ovako, nebitno kako, znači ovako randomizovano. E, vidite, sad smo porasli i sad mi možemo da jedemo one koji su malo primogli da jedu nas. To tako funkcioniš u ovoj igri, znači sad smo mi veći, sad mi jedemo one što su jeli nas, ali sad naravno postoje veći od nas koji jedu male. Recimo ovaj ovamo sad iza mene bi mogao lagano da me pojede kad bih hteo. Eto vidite, ja pokušavam da bežim sad, slabo ide. Rado bih da pojedem ovog ovdje malog. Evo vidite onaj desno tamo koliki je. Delo je kao neki baš veliki, ali zapravo nije toliko veliki, vidjet ćete već. Ok, već mi je žao ovog malog, ajde ostavit ću ga na miru. Ok, ne smijemo baš mnogo helta da izgubimo, ne bi valjalo. Aj, pokupimo ovo, onaj tamo veliki u pozadini još uvijek ne može da nas pojede jer smo previše mali da bi mogao da nas vidi. E sad vidite kako funkcioniš evolucija ovdje, ovaj ovdje sa šiljcima je kao neka vrsta onog, ovog ovdje bez šiljaka, možda kao neki, ne znam, kao možda muška verzija ili tako nešto. Jako zanimljivo, ok, aj sad pokupimo još nekoliko ovih, čisto da bi porasli, e ok, sad mi možemo da pojedemo njega. Aha, šta ćeš sad? E vidite, o tome se radi, to je mnogo lepo u igri sad, znači neko jurio vas do malo pre i sad vi pojedete njega. Evo recimo mi možemo čak i ovog malo većeg od nas da pojedemo zato što je biljojed. A herbivori su izuzetno jestivi. Ok, aj poješćemo to.
Pojašćemo i ovamo nešto. Aj, pojašćemo jednog od ovih, možda ako budemo mogli. Ajde, ajde, gric, gric, gric. Ujedi ga. A, gledaj gdje mi je prošla, tamo sam, moram da ga pojurim. A vi ovaj ispod koliki, ovaj ispod bukvalno, znači, ne može ni da nas vidi koliko je veliki. Čekaj, da li ovaj stvarno mene juri dole? O, evo ga, jedan baš veliki ovdje. E, čekaj, čekaj, ispustio je jedan deo, ajde pokupimo taj deo. Ću da uzmem ovaj deo ovdje. Nemoj da me pojedeš, nemoj da me pojedeš, jesmo li uzeli deo? Jesmo uzeli deo, dobro je. Uzeli smo deo u posljednjem momentu, mogli smo da poginemo ovdje. Aj, pokupimo još malo ovog mesa, dobijemo ove poene za evoluciju. Čim budemo stigli do ove sljedeće tačke, evoluiramo dalje da bi se parili. Ovaj snimak će trajati nekih 20 minuta, tako da otprilike znate kad će se završiti. Mada možda bih mogao i da pređem ceo cell stage. Mada ne znam koliko dugo planiram da mi traje cell stage. Ok, sad se ovdje borim malo sa ovim likom što ima mnogo očiju. Mislim da sam jači od njega, mislim da mogu da ga pobedim. Samo što on ima ovu, vidite što ima ovo neko peraje što ga tera daleko, kao neki pogon. Ajde, ajde, dođi, dođi ti mali ovamo, dođi da te pojedem. Ok, koga šiš, ajde, onako mi fali baš malo poena za evoluciju. Ima da pokupim bukvalno ovaj jedan ovdje i to će biti to, ja mislim. Da, evo ga ovdje jedan malo što sam ostavio. Ili mogu bih da pojedem i nekog od ovih malih. Mislim, ono, teško da su brži od mene, nema šanse, veći sam prosto, ima da ga stignem. Ajde, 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 dođi, dođi. Bravo, e, gledaj sad ovo, sad smo pojeli onog malo pre. Ok, mislim da će nas pojede. U svakom slučaju, ako vas neko i pojede ovdje, to opet nije toliko strašno. Jer kad vas pojedu, ono, bukvalno samo vas prebace na drugo mjesto što nije smak sveta. Ok, samo da pokupimo ovaj deo ovdje, tako. I ne veze sad što smo poginuli, to bukvalno nije problem. Samo ćemo se stvorimo ovdje u novom jajetu, ali već možemo da se parimo. Ok, sad ćemo se parimo opet i sad ćemo da napravimo sljedeću generaciju. I sad ćemo da evoluiramo opet i daćemo sebi neke bolje delove. Sad ćemo šta će da nam da sve. Ok, dobili smo sad ova kao peraja koji nam daju ono brzinu. Daju nam dosta više brzine, pa ćemo naravno njih da stavimo jer ono, mislim, logično. Mogli bi da izgledamo ovako nekako. A doduše ovo nam daje više brzine, tako da ne razumijem zašto sam stavio to. Kad nam ovo daje mnogo više, a daj, morao bih da prodam još nešto. Možda da prodam ovo, onda imam dovoljno prostora za ovo. Samo ne znam sad kako bi šlo, da imamo speed. Aj, čekaj da proverim, znači ako stavim ovo, bit će speed plus 1. Ako stavim ovo ovako, to će biti 2 speeda, jel tako? Ali sad ako obrišem te dve stvari i stavim ovu jednu stvar, to je 2 speeda. Tako da dođe na istu stvar. S tim što mi se čini da ovo bukvalno bolje izgleda, tako da ću prosto ostavimo ovo. Zato što bukvalno ne isto dođe. Bukvalno istu brzinu imamo kad imamo ove dve stvari. S tim što ću stavim 2 repa ovako, što mi se više sviđaju. Možda ih malo smanjim. Sve možda ih malo povećam, ovo malo smanjim. E, tako već bolje. Povećat ću ove šiljke do duše, pošto šiljci su uvijek dobra stvar. Neću ništa više drugo ostavljati, mogli promijenimo boju samo. Ajde sad da budemo, ne znam, možda crveni. Crveni zato što smo sad brzi. Sad ovako nešto, pa dobujemo crveni. Ne, ovako nešto. Ne znam baš, ajde ovako nešto. Evo ovako već može. Idemo yes, neću menjam ništa ime, pošto ćete vi dati ime, pa ću ja izabrati nekog ko mi se najviše svidi. Ili možete da lajkujete, slično kao u Tycoon serijalu što ponovo radim. Možete prosto da lajkujete šta vam se svidi najviše, pa možda onaj koji budemo najviše lajkova ta i dobije. Inače, kao što vidite, odmah dosta smo brži nešto smo bili pre. Ajde, pokušamo da pojedemo nešto od ovih ovdje leptira ili šta su već. Ok, kao što vidite, oni su laka hrana, sad ćemo pokupimo nekoliko njih. Možda u procesu to mi budemo porasli malo. Aj, sad kad bi stigli ovo gore, to bi bilo super. E, gledajte, još jedan primjerak naše vrste. Naravno, kanibalizam je prisutan u igri, možete da pojedete svog pripadnika vrste, ali to nije baš... To nije baš lepo, nećemo budemo taj punoglavac, ima dostavljamo naše ljude u životu. Wow, ok, sad smo porasli, na opasnom smo mestu, ajde da se sklonimo. Mi smo sad otprilike veliki kao onaj najveći neki što je bio kada smo bili na početku, onaj što se vidio u dubini. Sad smo otprilike toliko veliki, ne deluje tako, zato što i dalje delujemo sebi sitno na ekranu i zato što i dalje postoje mnogo veći od nas, ali bukvalno jesmo, što je mnogo lepo. Ajde pobijemo ovog ovdje, tipa... Šta? Gledaj ovaj ovdje što ima neku sisaljku. Nema veze, mi smo opet jači njega, ubili smo ga.
Okej, okay, ja vidi ovaj što veliki. Okej, okay, beži, bežim, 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 neće me stići. Neće me stići ovaj veliki, brži smo od njega. Ovaj veliki će se ovdje glavi po ovim glupostima, mi bar možemo da prođemo između, zato što smo i dalje dovoljno mali za to. Svakako mi se nećemo zadržavati dugo u ovom bazenčiću ovdje, mi ćemo uskoro da izlazimo iz vode. Jao, vidi koliki je ovaj. Mi ćemo uskoro da napuštamo vodu svakako. Kao što vidite ovamo dole, negdje smo na sredini što se tiče ovog stage-a, ja mislim, tako da to je otprilike dobro. Ništa, mogli bi da pojedemo ovog ovdje tipa. Ajde, dođi vamo ti, naranđast. Imaš istu šaru kao mi, ne možda imaš istu šaru, samo mi možemo da imamo istu šaru kao mi. Šta? Okej, okay, ajde pokupimo. Ja, tak smo blizu parenja, znači bukvalno pojedem još jedno malo biće i ono, to je to. Jel smo upali u neku vodenu struju, gledaj kako brzo idemo. I dobili smo još jedan deo. Jesmo dobili još jedan deo? Da, jesmo, dobili smo taj deo. Fantastično, odlično. Ništa, mogu bih da pojedem još jednog, zato što ono, zašto da ne? Prosto zato što mogu. Ti, ali je brzo ovaj, gledaj ga što pobeže. Pa gdje si pobegao? Ok, ajde da se ne kačimo s ovim tipom. Ajde, ajde da evoluiramo prosto. Evo ga ovamo, pripadnik naše vrste, dođi vamo. Nemoj da nas ometaš dok radimo ovo. Ok, ajde vidimo šta ćemo sada dodamo. Dobili smo otrov neki. Sad ću vidjeti šta smo dobili, mada ja bih radije dodao možda još brzine. Pošto mislim da smo dovoljno jaki. Nemam pojma, sad ćemo vidimo šta ćemo dodamo. Imamo bukvalno prostora za još brzine, što bi nam dalo 3 brzine. Mada imamo i ovaj poison. Što bi nam dalo ovaj poen za napad. Mada neće da budem otrovno biće, hoću da dodam još brzine. E sad, postoji ta fora što ja mogu da prodam recimo ovo. Pa da dodam ovo. Ali to opet dođe na 3, jel tako, da. Da, ništa, i ostavit ću ove repiće, pošto su mi ovi repići nekako slatki ovdje. I dodat ću mu ovih još peraja ovako ovdje negde. Mislim što će ova biti dosta manja. Svakako ne utiče veličina na njih, jednostavno brže ide, nebitno je da li su velika ili manja. Samo ćemo promijenimo boju. A ovaj put ćemo budemo zeleni. I bit ćemo zeleni sa narančastim šarama. To jest ovako zelenkastim šarama, ovo radioaktivno zeleno može. Idemo yes. I idemo odmah u akciju. Još nekoliko samo ovih faza, imamo još dve. I prešli smo u sljedeću fazu, to jest u kopnenu fazu. Posle čega ide faza ovaj civilizacije, pa ide faza, ok, vodena struja nas vodi dola, ajde da je pratimo. Pa onda ide faza ovoga, tačnije prvo ide faza plemena, pa faza civilizacije, pa ide različite neke faze postoje. Vidjet ćete već. Jednom momentu ćemo biti gospodari planete, u drugom momentu ćemo biti gospodari, evo ga još jedan naš. U drugom momentu ćemo biti gospodari ovaj svemira. Aj prvo da, ok, ovog tipa ne možemo pobedimo. Deluje kao neko ko bi bio lak za ubijanje, ali verovatno nije. Aj pojedemo ovo ovdje što beži. Ovdje malo što beži, ajde, to će biti naše. Ajde, daj mi sebe, to. Mislim da se od njih dobija više poena nego od ovih... Ajde, čekaj, probam da... ovo me gađa strujem. Ok, ajde da izbjegnem ove što nas prže strujem, oni mi se ne sviđaju ni malo. Vidio sam ovdje negdje bre parče mesa. Dobro, evo je ribica neka ovdje, poješću o nju. Mislim, sad smo praktično maltene ribe, ono već. Ne znam da li se ovo i dalje računa kao... Ok, tebe mogu da pobedi možda. Wow, nemoj me ubijati, čekaj. Mislim da je gore neko ispustio neki deo. Pa ću odem da vidim gdje je taj deo. Ne vidim ga. Nema veze. E, gle sa ovaj malo pre što je pokušao da nas pojede. Dođi sad ovamo. Dođi meni. Gle, ovaj ovdje napada našeg druga, ali ajde da ga pustimo da ga napada jer ima struju. Neće se kačen sa time što ima i struju. Evo ga, još jedan ovaj mali plavi ovdje, dođi vamo. Jako je zabavno biti veliki u ovoj igrici. Ok, sad beži pre nego što me ubiju, beži. Ukrao sam im jelo. Sad pokušao bih da pojedem. Gle, ovo ovdje otrov onaj, verovatno jeste. Ajde, pojedi ovo i postani veliki. Jao, nadao sam se da će postati veći ovdje. Pojao bih svu trojicu. To je najlepše, ono, napada vas nekoliko njih, onda imamo bum, porastite i onda pojedete nekoliko njih. Svakako još malo pa se bliži sljedeća faza. Još malo pa ćemo preći, bukvalno, ceo cell stage. Wow, i dalje ima baš velikih ovdje, tipa, gle, ova ima 15 usta nekih. Sad, bukvalno ću
mora ti baš dobro, dosta se, hoću da se baš potrudim, hoću da mi biće bude baš zanimljivo ovaj put, znači neću pravim nešto što, neko bez veze biće, hoću baš da napravim nešto lepo ovaj put. Ne mogu da sjetim kako je onaj, nek sam izgledao prošli put, bio kao neki dinosaurus nešto na tu foru, jel da, jeste, bio kao neki dinosaurus. A ovaj put neće biti dinosaurus, ovaj put će biti nešto drugačije. E, wow, okej, okay, sad već možemo da se borimo. Wow, vidi koliko, šta je ovo, neki kamen, nešto gore, šta god daje, nemam pojma, ne interesuje me. Idem da ubijam ova bića, što sad mogu. Jel mogu pojedem ovo ovdje, šta je ovo? Ne mogu, to je kamen, okej, okay, kamen ne mogu da pojedem. Tebe mogu da pojedem, samo što si ti brz, pa neću te jurim. Ti, jel su brzi ovi neki? Jel mogu ovo da pojedem, šta je ovo, neka školjkica? Jesi, neka školjkica. Okej, okay, ove sa milion šiljaka, isto neću da diram. Gleda ovi što me jure, kućite vi na mene. Mislim, dobra vam je ideja što napadate u čoporu, ali ono, okej, okay, wow, bukvalno ću da umre, napalo mi je nekoliko njih. Ne, ovo je dobra ideja, napali smo u čoporu, to mi se sviđa. To ćemo mi raditi kasnije, kad budemo izašli na kopno, zase smo i dalje previše glupi da bi to radili. Ali posle, kad budemo bili na koplju, ovaj, radit ćemo to, ono, bukvalno ćemo u čoporima da napadamo. Sad, bilo bi jako lepo kad bih mogao da pojedem ovo veliko ovde. Mada mislim da bukvalno ne utičem uopšte na njega. Okej, okay, wow, okej, okay, bežim ja od tebe. O, bežim ja i od tebe, vam je koliki ovaj. Mi smo sad toliko veliki u odnosu na ono koliko smo bili kad smo tek počeli. Malo predat, strašno, ono, prosto nezamislivo skoro. Evo te, da li nema nigde ništa da se pojede, ono, ne mogu vera, evo ga jedan mali crni ovdje. Ovaj mali crni je nekad bio ogroman za nas. Wow, wow, Nemanja, bravo. Okej. Okay. Čekaj, možda imam poena. Iako nije vreme za evoluciju, možda prosto imam dovoljno poena da nešto dodam na sebe, da dodamo još neki šiljak ili nešto, sad ćemo da vidimo. Pošto to možete da uradite, naravno, to postoji kao opcija. To je opcija, naravno, znači ne morate da čekate evoluciju, nego prosto možete da, ne znam, dodate još nešto na sebe, dodamo još šiljaka ovako ili povećamo šiljke i nemam pojma, to će bude to za početak. A ja neću menjam ništa drugo, zato što je ovo i dalje ta ista vrsta, samo što smo prasli šiljci, ono, dobio još šiljaka. Evo ovako, sad smo malo opasniji kao. Mada i brzina bi nam dobro došla isto, mogao sam i brzinu da stavim, ali nema veze, za početak šiljci ovi. Aj, pojedi ovog crnog ovdje, pojedi ga. Eto. Okej, okay, dalje je ovaj ovdje veliki opasnost. Ali nije opasnost kao malo pre. Ja mislim da čak sad možemo i da ubijamo ovog ovdje plavog, jel tako jeste, sad možemo da ga ubijamo. Samo da nam neko ne ukrade ove... Da nam ne ukrade neko ove komadiće mesa ovdje. Ti, ali su ovi ovdje otrovni. Okej, okay, ajde bežimo se odavde, nemam pojma šta se tamo dešava. Jebote, ali me ovaj ovdje isisa, gledaj ovo, bukvalno me za malo ubio. Nema veze, još malo pa smo prešli, bukvalno pojedemo još nekoliko ljudi. I ovaj, prešli smo level. I izlazimo na kopno. Znači, do, tebe vjerojatno ne mogu pobjedim, ti si baš veliki i brz. Ti si isto veliki. Ti si brz. Okej, okay, neću se kačin sa njima, evo ih ovdje, besplatno meso, lepo, lepo. Besplatno meso je uvijek najbolje meso. Okej, okay, dođi ti ovamo, tebe mogu da ubijem. Mogu i tebe u stvari. Ja, gledaj ih ovi što napadaju ovako grupicama, ovi mali, još što su opasni. Su opasni ovi mali, bro, što napadaju grupicama, bukvalno jako su manji i ono napadnute. Okej, bežim u drugom pravcu. Evo ga, nešto ovdje, besplatno jelo, ajde, dođi vamo. Znači, bukvalno pojedemo još jednog, e. Znači, pojedemo još ovog ovdje, možda, i to je to. Ajde, dođi vamo. Dođi vamo, nemoj bežiš. Nemoj me zezati sad, evo te, fali mi još jedan, bukvalno, gledaj, ovamo otišao. Evo ga, dođi. Evo ga ovdje drugi. Jao, šta mi rade. Tako malo fali. Joj, što su brzi. Ajde, evo, nemoj me zezati, ajde, treba mi. Okej, beži ti, ti si naš, neću tebe, pojedem. Joj, ajde ubijem ovog. Okej, ne možemo da ga ubijemo. Sad, naravno, prosto nema nigde ničega, ono, kad ste mali, ima hrane svuda.
A sad nema nigdje ničega, evo ga ovdje jedan mali ovaj, sad ću prvo da ga pojedem. Dođi, dođi, dobre. Konačno. I to tamo negdje na vreme. E vidite, konačno se pojavio mozak, ono, do sad nismo imali mozak. Sad se konačno pojavio. Ok, sad smo završili s ovim glupostima i sad idemo... Evolve Legs. I ovdje sad na kraju svakog ovog perioda možemo pregledamo našu istoriju, da vidimo tačno kako smo napredovali po generacijama. Kao što vidite kako to izgleda, ovdje piše koliko smo ćelija ubili, čak najviše smo ubili ćelija, smo bili ovo ovdje, vidite, ubili smo čak 16 njih. Piše li koliko smo puta umreli, da, umreli smo par puta ovuda, ali nema veze. Idemo dalje. Idemo na kopno, konačno. Sad što se tiče pravljenja bića sad za kopno, to ću dostaviti za sljedeću epizodu. Tako da, nadam se da ste uživali u ovome, ljudi, ali u sljedećoj epizodi ćemo da napravimo biće koje će da izađe na kopno. Tako da, ljudi, lajkujte ovaj snimak, podržite ovaj serijal i vidimo se uskoro u sljedećem klipu. A do tada, sayonara!